Ulica 7. Juli je prošle godine kompletno rekonstruisana i kolovoz i ovaj prostor ispred stambenih zgrada. To je jednosmerna ulica i ovaj bilo je priča oko postavljanja ležećih policajaca, smo opet ovaj to odložili još za neko vreme da se urade dodatne analize da li je stvarno potrebno ili ne. Imamo stvarno puno zahteva iz mnogih ulica, skoro se javljaju ljudi iz ulice Save Kovačevića. Evo, pomenuli ste 7. juli iz Kozaračke ulice. Ono što moramo da sagledavamo je i da odvijenje ili kontinuitet saobraćaja i problemi koji se javljaju, tako da ne dođemo u situaciju da imamo previše ležećih policajaca i tih prepreka, ali kažem, eto, razmotrit ćemo još jednom pa ćemo da vidimo šta ćemo sa ulicom 7. juli konkretno.